Dobro, u svakom slučaju dobit će poklon, što je najvažnije. Đuka, zaključak! Čekat ćemo. Eto, večernje novo. Ljubio Luko, evo molim vas, panite na vrata, vi ste krug. Neka priđe on, neka priđe. Ma brate, zovi ti glamu i dođe ovo. Aj, nek se pomere, ostane, nek ostane ja. Ovo se svi izgleda zaključane za čitavce, šta će? Ali dobro. Brate, gurni ispod vrata, komiševima. U svakom slučaju mi ćemo njima ostaviti Gurnite vrata, ovako su sinovi. Rade, kucaj dva put, Rade. Ovako su više rekli, kucaj dva put, Jedno ima staviti, tu ima nekoliko saopštenja. Jesu pravi miševi, ali dobro. Nema veze, mi smo radili ovo što treba, ostavili smo ono, ali neka misli ko se ih čita. Idemo dalje, idemo do politike. Ajmo da se ja propitu onako lepo transparentno. Nastavljamo.